أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. Čovjek, insan, je dužan i treba stalno da zahvaljuje na blagodatima koje mu je dao uzvišeni Allah tebareke ve teala. Na blagodati života, na blagodati jela, pića, ruku, nogu i svega onoga što mu Allah subhanahu ve teala daje. Zato ćemo mi večeras da se podsjetimo jednu dovu koja je u suri Al-Ahqaf. Kaže: Kul rabbi auzi'ni an ashkura ni'matika allati an'amta 'alayya. Gospodaru, daj mi i dozvoli mi da ti se stalno zahvalim na blagodatima koje si dao meni i roditeljima mojim. Blagodati, draga moja braćo, koje nam Allah subhanahu wa ta'ala daje, dužni smo da se na njima zahvaljujemo uzvišenom Allahu tebareke ve ta'ala. Zato ću vam ja spomenuti nekoliko priča koje su ostavile ovako trage na meni dok sam ih slušao svojih profesora. A jedna od njih jeste da jedan naš dragi profesor, kaže, jedne prilike smo bili pozvani na jednu svadbu. Kada smo, kaže, krenuli, kada smo stigli tamo, kaže, ušao sam i po običaju sam imao, kaže, sa svima sam se redu pitao, kaže. Kaže, tako da sam, kaže, došao od jednog čovjeka, kaže, pružio sam mu ruku, nazvao mu selam, selam aleikum. Kaže, ovo mi nije pružio ruku. Kaže, pa sam opet još jednom rekao selam aleikum, pa mi je samo u glavu pomerio. Pa sam rekao, šta je, pa mi je pokazao ovako očima na lijevu i na desnu stranu, pa sam, kaže, pogledao, kaže, nijedne ruke nije imao. Kaže, pa sam, kaže, rekao sebi ovu dovu, kaže, gospodaru, daj mi da ti zahvaljujem stalno na blagodatima koje si mi dao. Kaže, pa sam seo nedaleko od njega, kaže, i posmatrao ga. Kaže, pa su prinijeli kahu. Kaže, kada su prinijeli kahu, kaže, iz oči njegovih sam video, kaže, da je željan kahu, ali ne može šta da je, uzme. Kaže, pa je prošla kahva, pa su, kaže, prinijeli hurme. Kaže, pa sam pomislio, kaže, da li će iko, kaže, da se seti, da mu stavi, kaže, jednu hurmu u usta. Ne može hurmu da uzme. A kroz glavu šta? Prolazi želja za hurmom, za kahvom, za svim tim stvarima. Kaže, pa sam, kaže, opet, kaže, rekao, kaže, u sebi, kaže, gospodaru, daj mi da ti zahvalim na blagodatima koje si mi dao. Dragi brat, kad god vidiš kod sebe neku blagodat koju ti Allah te barake ve ta'ala dao, blagodat jela, blagodat ruke, da možeš da uzmeš sa svojom rukom blagodati koje ti Allah daje, da nisi muhtač nikom, ni žene, ni djeteta, ni ovog, ni onog, reci ovu dovu i zahvali se Allahu subhanahu wa ta'ala na svim blagodatima koje ti Allah dao. Kada vidiš kod sebe da ti Allah dao bilo koju blagodat, zahvali se Allahu subhanahu wa ta'ala. Jedne prilike jedan učenjak došao kod jednog vladara, pa je ušao kod njega i seo.
I rekao, naglas, kaže, da ga svi čuju, kaže, da mi se donese, kaže, čaša vode. Pa su oni, kaže, to i uradili, donili su mu čašu vode. Kada je popio onu vodu, ustao je i rekao, kaže, o vladaru, kaže, šta misliš kad ne bi imao vode, osim ove jedne čaše, koliko bi je platio? Pa je ovaj počeo da biđa toliko i toliko, kaže, sve dok nije stigao do polovine svoga imetka, polovine svoga bogatstva. Pa je rekao, a šta misliš, kaže, da popiješ tu vodu koju ti je Allah te barakao tada dao, koju si kupio sa pola imetka. Kaže, pa da uđe u stomak i da ne možeš da izbaciš, da ti otkažu bubrezi. A mi smo svjedoci, draga moja braćo, ljudi koji su iskušani sa tom bolešću, jel da? Koji ne može da ode sam u WC. Ili mora svake nedelje 3-4 puta da ide na dijaliz da se čisti od onoga što popije. Kaže, da li bi platio, kaže, sa pola svog imetka ono što imaš? Kaže, vallahi, kaže, da. Kaže, samo da bi sad bubrezi radio. Kaže, rekao, ihmedillah, pa je rekao, poznate stihove ili riječi, kaže, zahvali se gospodaru na bogatstvu i carstvu koje ne vrijedi koliko jedna čaša vode, subhanallah. Kada, dragi moj brate, vidiš da ti Allah te barake od tjela dao, da možeš sam da uzmeš tu vodu i da popiješ i da je izbaciš sam, bez ikakvog aparata, bez ičega, reci ovu dovu i zahvali se uzvišenom Allahu te barake od tjela i reci, gospodaru, dozvoli mi i daj mi da zahvalim tebi na svim blagodatima koje si mi dao. Priča nam dalje, kaže ovaj šejh, kaže, jedne prilike sam, kaže, bio na putovanju. Ima, braćo, dosta ovih priča, samo ćemo neke ukratko da se posjetimo, samo na neke od blagodati koje nam Allah subhanahu wa ta'ala daje. Kaže, pa sam, kaže, bio, kaže, na putovanju, kaže, od običaja, kaže, mi je bio, kaže, da kad siđemo u taj grad, imali smo, kaže, stalno i metka od zekata, kaže, dijeli smo tako siromasima, pa smo pitali, kaže, gdje ima siromaha? Pa su nas, kaže, uputili tu i tu ulicu, kaže, vidjet ćeš tamo ima siromaha. Kaže, kad smo prišli, kaže, do jedne kuće, kaže, bilo je dijete u avliju, pa smo ga pitali, ima li koga kući, ili ti baba tu, kaže, baba mi je u zatvor, kaže, zatvorili smo ga odavno. Kaže, ima li koga, kaže, tu mi je majka. Pa smo, kaže, pitali nju kako živiš, pa se požalila, pa smo je dali, kaže, nešto od imetka. Kaže, dok smo mi razgovarali, kaže, druga žena je, komšinica, čula da oni nešto dijele, pa ona izašla na ulicu. Kaže, kada smo prišli do nje, a ovo je praću bilo u Turskoj, kada smo, kaže, prišli do nje, kaže, pitali smo je, jel ti tu čovjek, kaže, moj čovjek, i kaže, preselio. Kaže, pošalje nam jedno dijete, da mu damo nešto od imetka. Kaže, ne može, kaže, nijedno da izađe, kaže, ako možete, kaže, da uđete u kuću, da pogledate, kaže, moju djecu. Pa su, kaže, ušli njih trojica, imali su prodras po sebe, pa, kaže, su ušli u toj kući, kaže, i vidjeli su, kaže, četvoro djece koja su, kaže, mala, svo četvoro je su mala, kaže, nepokretno. Kaže, sjedjeli su oko jednog stola, kaže, i svo četvoro je, kaže, okrenula, kaže, i stavila im je tako, kaže, hranu, levi ono što ima, kaže, i oni su saginjali glavno i uzimali ovu hranu. Ruke ne rade, noge ne rade, ništa, sve otkazali. Kaže, kada smo vidjeli, kaže, ovaj prizor, kaže, vallahi, kaže, svi smo zapomnili. Svi do jednog, kaže, pa smo rekli, kaže, riječi, i stalno se, kaže, prisjećaj riječi, gospodaru, daj mi da zahvaljujem na blagodatima koje si mi dao. Ko ti pomaže oko djece, kaže, niko, sam. Kaže, osjeća se smrad u kući, nema kod očisti. Kaže, najstariji djeti 15 godina. Zato, dragi moj brat, kada vidiš da su ti djeca zdravo i dobro, kada vidiš da ti je žena zdravo i dobro, babo, majka, brat, sestra, zahvali kome? Allahu te baraka wa ta'ala, na blagodatima koje ti je dao. I stano reci, gospodaro, daj mi i dozvoli mi da se zahvalim na blagodatima koje si dao meni i roditeljima, mojim. La in shakartum, ako budete zahvaljivali uzvišenom Allahu te baraka wa ta'ala, la azidannakum, Allah će šta povećati svoje blagodati. Zato, dragi moji brate, nek ti dova bude, nek ovaj ders da naučimo samo jednu dovu, a to je, gospodaru, dozvoli mi da ti se zahvaljujem na blagodatima koje si mi dao. I posljednja naša doba jeste, hvala Allahu, gospodaru svih svjetova.